Mnogo paketa spremili su učenici osnovne škole Milan Hadžić u Vojki, koji su se rado odazvali akciji Crvenog krsta pod nazivom Paket za druga u okviru Nedelje solidarnosti. To je samo jedan od načina da pokažu svoju humanost i da pomognu drugima. Predstavnici učeničkog parlamenta su obavestili sve učenike od 1. do 8. razreda o pomenutoj akciji i svi su učestvovali. Prikupljali smo školski pribor, garderobu, higijenu i neku hranu. Ja stvarno volim ove humanitarne akcije i volim da pomažem drugovima i onima kojim ne poznajem i kojim poznajem, jer znam da će svima dobro doći. Nadaju se da će se akcije organizovati i u narednom periodu i drago im je što je ova bila uspešna. Podršku su imali od nastavnika i direktorke Slavice Stošić, koja se ponosi time što se u ovoj obrazovnoj ustanovi neguje duh solidarnosti, a ovo nije prvi put da oni pokazuju svoju humanost i saosećanje sa drugima. Nisu samo u pitanju deci iz naše opštine, mi smo skupljali paketići za decu sa Kosova, tako da su naša deca veoma aktivna i veoma vole da pomognu drugoj deci. Nedelja solidarnosti je trajala od 14. do 21. septembra. Predstavnici Crvenog krsta Stara Pazova su stalno na terenu i još uvek obilaze predškolske i školske ustanove na teritoriji Staropazovačke opštine, jer su sve uzele učešće u njoj i raduje ih dobra saradnja. Sve je proteklo u najboljem redu, dosta toga se prikupilo i moći ćemo da podelimo socijalno ugroženim porodicama, svim starosnim grupama. Sve prikupljene donacije od hrane preko odeće do higijene Crveni krst će podeliti porodicama slabijeg materijalnog stanja do kraja meseca solidarnosti, koji traje do 17. oktobra.